su mi imali samo punjenje jednog automobila ili dva istrane? Dva, s ove strane, da, evo ga. Pre neki dan je bio u Holandiji i to Tesla doterao. I kako funkcioniše, ali objasnite jer prije? Kabel koji postoji, jedan ili tu dan, drugi u auto. I kreće punjenje. Ništa se kreće punjenje. A šta kažeš, zatekli ste Holandjane? Pa Holandjane tu i ima, nije sam. A kabel je vaš, ili tako? Kabel je moj. Znači vi uzmete kabel iz automobila i... Da, automobil. Ja ti se vraćaju, evo, nekrič, kada bi ja dolazim da po selu, ali ti po nekrani, znači. Da li se ti je kako, da ti nešto vrati. Odlično. Ovo nemoći.